U subotu 19. januara održat će se 7. plivanje za časni krst u Zaječaru, a u organizaciji same manifestacije učestvovaće razne ustanove, udruženja i javna preduzeća. Angažovani su spasioci sa čamcem i ostalom opremom, lekarska komisija za pregled plivača i dežurno vozilo hitne pomoći. U 8.30 je sveta liturgija Svetog Jovana Zlatoustog u Sabornoj crkvi rođenja Presvete Bogorodice u Zaječaru, u 10. je veliko vodoosvećenje u porti Saborne crkve, 10.30 polazak svečane litije kroz centar grada do Popove plaže, 11 časova svečanost povodom 7. plivanja za časni krst na Crnom Timoku na Popovoj plaži i u 12 časova svečani ručak i zvanice i plivače u restoranu na Popovoj plaži u Zaječaru sa dodelom zahvalnica. Mi smo danas na ovoj sednici usvojili i odluke koje su vezane za zaduženja koje imaju ustanove i javna preduzeća povodom organizovanja ove manifestacije. Zainteresovani se mogu prijaviti do petka 18. januara. Svi oni koji žele da učestvuju u plivanju, da se prijave i popune, kompletiraju prijavu i daju svoje izjave u gradskoj upravi, one se podnose elektronskim putem, naravno i lično, kod sekretarice gradonačelnika, ovog puta samo u gradskoj upravi, nećemo u Sportskom savezu kao što je bilo ranijih godina. Dakle, svi zainteresovani su za prijavljivanje, znači zadužena sekretarica gradonačelnika, kod nje se prijave popunjavaju, a naravno može i elektronskim putem. Za sada imamo dve prijave koje su stigle koliko danas. Prijave se mogu podneti do petka do 12 časova. U subotu je naravno plivanje za časni krst. Lekarski pregled se organizuje tog dana, pre početka plivanja, na Popovoj plaži, naravno u zgradi koja će biti odeljena za to. Znači, mogu da se prijave svi oni koji smatraju sebe sposobnim da mogu da podnesu i hladnoću i vodu tog dana, koja će biti, kako imamo najave, hladna, jer će subota je, bar vremenske prognoze tako kažu, čak i kiša. Znači, svi oni koji se smatraju sposobnim da mogu to da podnesu, naravno, ukoliko zdravstveni radnici to budu dozvolili, moći će da se prijave za ovo plivanje. Najbolji plivač koji prvi dođe do časnog krsta dobija zlatnik, krst i novčanu nagradu od 15.000 dinara, dok se svi ostali smatraju drugoplasiranim i sleduje im nagrada od 1.200 dinara. Za posetioce su obezbeđeni hrana i topli napici.